Zdravo drugari, dobrodošli u još jedan video. Možda su neki od vas po uvodu u videu pretpostavili o čemu se radi, možda neki nisu, ali ovo je evo jedna vest koju delimo sa vama. Znači ovdje imam karticu i imam pasoše, što znači spremamo se da idemo na put, to jest na letovanje. Nadano, nenadano, dosta vas je pitalo jel idete negdje na letovanje, o čemu se radi, da li ćete ići negdje, šta ćete, kako ćete. Mi smo se razmišljali, jesmo u budžetu, nismo u budžetu nismo sigurno, to je sigurno, ali što ja uvek kažem, jedan je život pa polako ćemo. Smo živi i zdravi pa može da se zaradi i otplati. Razmišljali smo da li ćemo ići, neplanirano nam Teodora ide za Srbiju ove godine i to je baš izdatak. Koliko sama karta, toliko i tamo koliko će biti i da potroši, znate već svi, uglavnom koji živite ovdje, a idete jednom u neki vremenski period, u nekom vremenskom periodu kad odete, koliko se potroši novaca kad se ode i kako se ide kod nas. I kakvi su običaji uglavnom kad idemo. Tako da smo se razmišljali, hoćemo, nećemo, plus Teodora je već u martu ove godine bila na Kubi. U martu je inače sezona kad se ide na Kubu odavde, zato što je ovdje raspust, taj neki prolećni, oni ga zovu martovski u Kanadi i tada uglavnom porodice putuju. I cene su dobrane. Cena znači za 7 dana Kube jeste all inclusive, sve uključeno, ali je malo manje za par stotina dolara nego cena povratna karte za Srbiju. Sad, da li je skupo, nije, to sve jeste skupo i nije. Kako god da se uzme. Ono što ja želim sa vama danas da podelim, ajde recimo vi koji me gledate iz Kanade, već ste upoznati u ovu proceduru, možda neko ko nas gleda sa Balkana ili eto ne zna, ili možda neko iz Kanade ko je tek došao pa eto pita se kako šta. Ja hoću eto s vama da prođem čisto da vidite kako se u Kanadi zakazuje letovanje. Kako se gleda i šta se gleda. Znači ja ću biti na telefonu, snimat ću moj ekran telefona da vas provedem kroz sve to eto kako mi rezervišemo. Tako smo i prošle godine isto rezervisali i uvek gledamo tu jednu te istu agenciju. Ajde, ja ću sad već, verovatno će Sloba onda posle mene da spusti dole u kraj ugla negde ili u vrh, a vi ćete imati moj ekran telefona vama će biti glavni, pa onda eto čisto ćemo da prođemo kroz to i da pričamo kako i šta smo se odlučili, zašto smo se odlučili, kako i zašto. Ja ću sad znači da uključim snimanje ekrana, znači ne gledam u vas, izvinjavajte, ali znači snimat ću ekran. Start recording. Ok, znači idem na internet. Sunbeam. Sunbeam je firma preko, znači mi smo prošle godine isto porodično bili na letovanju preko Sunbeama i ok je skroz sve. Taman ću vam i dati neke, eto, ko nije u Kanadi ili jeste, a nije išao još, eto, čisto ćemo proći i kroz neke druge stvari ću spomenuti kroz ovaj video. Znači, kao što vidite, putujemo od Toronta, ja sam izabrala da idem na Kubu, ima ovdje dosta destinacija, kao što vidite, ali nam je Kuba, znači, što ja kažem, ove godine idemo skromno na more. Datum koji nama odgovara i koji smo uspjeli ja i Sloba da uskladimo, zato što ja imam novi posao, kad ste novi na nekom poslu, posljednji dobijate, možete da odaberete datume za godišnji odmor i ovo što sam ja dobila je super, nešto sam izmenjala s mene. Glavnom Sloba može da se poklapamo od 25. jula do 1. avgusta. 1. avgust moj rođendan, vraćamo se, 4. avgusta je i oci rođendan, on je izrazio želju, inače nije hteo da ide na Kubu, ne ide mu se, ni ne zna da mu se ide. Ali je hteo za svoj rođendan da bude ovde i pardon, nije 4. nego 5. avgusta. A 4. avgusta Teodora putuje za Srbiju, tako da nam je ovaj vremenski period, baš smo bili na tesno ove godine što se tiče toga. Ali eto, znači od 25. jula do 1. avgusta. Idem dan, znači od Toronta do Kube, ukucala sam datum i ovde dole piše Rooms and Guests. Ovde možete da birate, za njih su deca na Kubi, čak i tek sa 18 godina nisu deca više. Kao što vidite, ja ovdje imam jednu sobu uzimamo, ajde još možemo da se provučemo, jesu deca velika, ali možemo da se provučemo po hotelima i rezortima da budemo zajedno u sobi. Znači jednu sobu, 3 adults, pošto je Teodora sad već adults, ona će 19 godina sad za koji dan, i jedno dete, vidite od 2 do 17 godina.
Oni koji su ispod 2 godine, ja mislim da ne plaćaju ništa. Mislim, nisam sigurna, ne znam. I imate ove, ili plaćaju nešto manje, imate ove, kako oni to zovu, bebe, ajde kažemo bebe, od 0 do 23 mjeseca. Glavnom, to je to. Dan, idemo na search za taj period. Prvo smo htjeli da idemo u ovaj Holgun zato što je iskreno najjeftinije. Znači, jurimo najjeftinije. Zašto se ne nadamo ničemu? Ajde, proći ćemo kroz video, to ću vam kasnije reći. I zašto mi nije bitno? Jeste manje, više bitno. Ali mislili smo da idemo najjeftinije, jer nam, kažem, nije u budžetu. A ide mi se, strašno mi se ide na more, jer nigde ovo leto nisam otišla čak ni na jezero. A i ovo naše jezero ovdje je u sred leta ledeno. Grand Memories Holgun, tu smo htjeli da idemo. Grand Memories Santa Maria 665, znači ovo je sve 7 dana, to je 7 noći, all inclusive, sve uključeno u cenu, $665 po osobi. I Grand Memories Varadero $755. Mi smo bili u Varaderu, isti ovaj hotel prošle godine. Ja sam zadovoljna. Skroz sam zadovoljna, hrana je bila tu i tamo, ajde proćemo i za to ko ne zna. Na Kubi ne možete da očekujete, možete budete, ja mislim, u hotelu sa 5 zvezdica. Ovo što piše ovdje 4 zvezdice, to je recimo po nekom drugom sistemu vrednosti možda 2,5-3. Ali nije loš smeštaj. Zavisi ko šta hoće i ko je koliko razmažen. Ja znam dosta ljudi kojima se ne sviđa Kuba jer nemaju šta da jedu. Ja kažem dok ima makarona i jaja, ja sam okej. Neka salama i sir i ja sam super za nedelju dana, znači nemam problem uopšte. Neki ljudi vole da imaju izbor i kad uđu u trpezariju, tamo gde se jede, jel? Da to bude izbor da puca, a mislim svi se svodimo na isto manje više. Moje mišljenje, opet pričam moje mišljenje. Ove godine ćemo ići u Varadero, zato što Varadero, ja mislim da je jedini, ispravite me, ja ne znam, znači jednom sam bila na Kubi, eto, prošle godine smo bili. Mi smo 8 godina, da kažemo, svi zajedno porodično u Kanadi, Slobo je ranije došao, to vi već znate koji ste gledali videe. Za tih 8 godina šta smo uspjeli, pričali smo šta smo postigli ili nismo. Pre 3 godine smo bili u Srbiji, porodično, prošle godine smo bili u Varaderu, znači na letovanju porodično. Teodora je bila ove godine u martu u Varaderu, ide za Srbiju i opet ove godine idemo na letovanje porodično. Varaderu sam izabrala i ja volim, ja kad se vežem, ja bi tu išla ceo život, to mi ne valja, ne istražujem drugo, ja kad se vežem ja zavolim i to je kao da su oni svi moji tamo. Ja sad mislim kad odem sve ću njih ponovo da vidim i oni će jedva čekati da me vide, hoće. Ne znaju oni ko sam ja i koliko je ljudi prošli kroz taj resort od prošle godine do sada, ali nema veze, možda me se seta, ali ja kao sve mislim to su sve moji i ja se sve vežem za njih. Od čistačice sobe do one ženice što mi je spremala kafu svako jutro. Da se vratimo na priču, da ne davim širi možda mnogo. Znači, Varadero idemo zato što ima downtown ili ti ima gradić koji je relativno blizu. Prošle godine smo išli i mislili smo da idemo, oni to zovu do kraja tamo negde do kraja. Išli smo autobusom i taj autobus, ja mislim, platiš $5 i možeš ceo dan da ulaziš i izlaziš iz njega koliko god puta hoćeš. Znači sad siđeš na jednoj stanici pa malo ideš peške pa ga uvatiš na drugu i vraćaš se za resort ili kako već, znači to imaš kartu za ceo dan da se voziš za $5 i kao otvoren je gore onaj drugi sprat, nema krov. Međutim, mi malo kad smo ušli, malo je to, malo smo se uplašili pa su Teodora i Sloba ostali gore na spratu, ja i otac sišli dole, gužva je bila, sat vremena smo čekali autobus, inače kao ide na svakih 15 minuta. I onda smo sišli na početku sišli smo u toj ulici, recimo na početku negde, na pola puta do tog kraja gde smo trebali da stignemo, gde počinju se prodaju suveniri i tako, bla, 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 nebitno, znači vrućina je bila, možete misliti na Kubi, avgust je bio. Vrućina nesnosna, vlaga je, ja mislim, 98%, baš je bilo ovo, ja mogu, podnosim i ja i Teodora, Sloba i otac su bili malo onako, već poklekli duhom. I onda dok smo mi obilazili te pijace, pa tamo ja dok se popričam s ljudima, pa dok mi razmenimo cigare, ja njima indijanske, oni meni kubanske i tako popričamo, pa ih ja ispitam koliko je plata, znate vi kako sam ja sve moram da pitam i da znam ko hoće da priča, naravno. Pa dok kupiš glavom, Sloba se smorio, stvarno je vrućina bila, ali ja razumem da on ne može. I mi smo tako, eto, šetali možda ni 3 te stanice autobuske i Sloba je već hoće u restoran da ide, da ruča.
umorio se, hoće da ide u restoran da se rashladi. Ok, nađemo mi tu neki restoran, uđemo mi kako klima, nema tu klima, to je restoran otvoren, samo ima, mislim, stubove i gore plafona, a inače sve otvoreno, nema klima. One stolice gde smo, znači to je šta se očekuje u Kubi i ja to očekujem i nisam razočarana i znam da je Kuba jako siromašna zemlja, to znači mora da se zna i da zavise od 1000 nekih stvari, da su pod sankcijama od Amerikanaca 50 godina, nebitno. Uđemo u restoran, ove stolice su bile kao drvene i preko stolice je recimo kravlja koža kao razapeto, baš onako fancy stolice lepe, ali mi kad smo izvukli stolice, to je pola tih stolica je već bilo šuplje i ništa, ti sedi onda, kako je šuplje, sedi na kraju ili na pozadi malo sigurnije i tako. Pa dobro, ajde da uzmemo onda meni da jedemo. Stavit ću pauzu ovdje na screen recording dok vam pričam, mislila sam to posle da vam kažem, ali ajde mogu i sad. Uzemo da jedemo, ona žena kao sačekajte za meni, da oni što su tamo, što sede za stolom, pa ću da vam dam meni, pošto imaju samo jedan onaj papir sa šta imaju da se jede i to ide kroz ceo restoran. Ništa donese ona nama, pita Sloba, čita nešto, jel imate ovo, nemamo. Prvo pitamo sok, jel imate Pepsi, jel smo u nekom kafiću, pre toga naši Pepsi, jer Sloba voli Pepsi, zna? Nemamo Pepsi, jel ima ovo, nema ovo, jel ima ovo, nema ovo. Pa šta ima? Ne znam, ima ananas džus. I to ti to kao, ili mango džus. I to ti to, nemaš šta da biraš. Hoćeš ili nećeš? Pita ga, hoćeš ili nećeš mango i to ti to. Ajde, daj. Vodu nismo ni tražili, bojali smo se da će nam se česme. Nama je samo jedino da se ne razbolimo, da ne dobijemo neko stomačni problem dok smo tamo, da ne upropastimo letovanje. Eto, to je jedno, vodu nismo ni tražili. Imali smo svoju flaširanu. I ništa, čite Slobo meni, jel imate ovo da se jede? Kažu, nema, sad engleski isto natucam. A jel imate ovo? Nema. A ili ima ovo? Kaže ona žena njemu, slušaj, imaš pork ili chicken, znači ili imaš svinjsko ili pileće. I imaš rajs i imaš kukuruz, salad, ne znam šta ima sa strane. I mi kao dobro, i ona, pork or chicken, biraj šta ćeš, ne možeš da... Nemaš ni šta sad da biraš, ima na meniju jela, ali nemaju ljudi, nema hrane, znači jednostavno je nestašica. I ništa, izaberemo ja, Sloba i Teodora porka i oca... Ne, ja, Sloba i oca porka, Teodora chicken. Međutim, donesu nama oni ono na tanjiru, znači ono kao neko meso prženo svinjsko, pirinač i sa strane kukuruz, ona iz konzerve i to je to. Sumnjivo nama izgledano, ne bi se mi izezali sad s tim, ne znam ja, ali cene su nešto smešne. U američkim dolarima, mislim ono manje više, nije skupo kao u Americi ili u Kanadi što bi bio obrok. Jeftinije, ali ovo je okej. Gledamo mi ono meso svinjsko, kaže Sloba, ja to ne bi jeo. Mačke po onom restoranu su svuda, po podu, ne po stolima, svuda ti baciš one mačke, neće ni ona mačka da jede ono meso. Jedino Teodora imala tu piletinu, kažemo mi oci, uzmi ti Teodorinu, podeli s Teodorom piletinu i jedi. Nema šta je sad, mi ćemo ajde lako, ma nismo ni gladni toliko, nego ajde, Slobo je više teo da sede. I onda smo trebali odatle da nastavimo dalje, dublje u taj downtown, ka gradu, da vidimo šta ima, kažu ima lepi restorani, šetalište i ne znam nija šta. Međutim, Slobo se uzvrteo i ja poludim, izađem ispred restorana, evo ga taksi neki staje i ja pitam za tog do našeg rezorta, do tog Grand Memories, kaže on $20. Ja kažem 4 nas, kaže on $20, ja samo njima kažem ulazi u kola. I vratili smo se nazad, tako da eto koliko smo stigli, možda 2-3 stanice da smo prepešačili. Stvarno je vrućina, ja sam bila spremna, eto recimo Sloba nije mogu da izdrži i to je razlog zašto idem u Varadero, hoću da idem do tog kraja i da vidim. Ali smo sad rešili ovaj put, i oca kaže ići ćemo autobusom, ako ga budemo dugo čekali uzet ćemo taksi, ali idemo direktno do tog kraja i da vidimo što se dešava. Naravno hoću ja da vidim i hoću vama da snimim. Ajde, rezort ćemo da dođemo i prođemo i da vam snimimo video 2, ali hoću eto čisto da vam što više snimim i sebi da imam uspomene. Eto, to je zašto biramo Varadero. Znači, evo ga Varadero, znači, ali mogli smo, znači, totalno jeftinije, evo ovo prvo što je Holgun, kažu isto da je dobar, čak sam i neke, sad zavisi ko ode, ko šta očekuje, ko je na šta spreman. Zavisi od sezone, ti možeš da imaš nekad hotel sa 5 zvezdica i da nema hrane, jednostavno nema, nisu dobili isporuku. Nemaju jaja jedan dan, nemaju hleb i to je sve sasvim, ko je svestan stanja u zemlji, na Kubi, znači taj mora da bude spreman na sve. Ja kad sam otišla prošli put, ja sam jela 4 dana, sam probala prvi put špagete samo sa bešamel sosom. Pa to je meni bilo, ja ne znam, slađe od svakog pečenja. Ja sam to 4 dana jela dok mi se nije smučilo i za ručak i za večeru.
aj doručak pojedem jaje ili tako nešto. Ja kao što kaže soba, pa daj si prešla pola sveta da jedeš makarone sa bešamel sosom. Ali stvarno mi je super bilo, tako da se ja ne brinem. Uvek ima šta se jede, a možda ćemo i poneti nešto odavde čisto eto za... Da imamo za ne daj Bože za svaki slučaj, a i pratit ćete, eto snimit ćemo i video pripreme za more. Znači prvi je plan bio da idemo u ovaj Holgun, ali sam vidjela da ima downtown, ali da je mnogo dalje. I sad bi ja od mora žrtvovala samo jedan dan da ne idem na plažu da se kupam, tako da Holgun otpada ovu godinu, verovatno možda sledeću ili neku drugu. Isto Cayo Santa Maria, znači Cayo je ostrvo, tako da eto. Da se vratimo, vi sad gledate ovo na krupno gore, znači Grand Memories Varadero, $755 po osobi i to total izađe ovde, vidite sa strane, 2970 za nas četvoro. 7 dana, sve uključeno u cenu. Ili ako hoćete na kredit $80 mesečno, ne znam kako to idu do neke rate, nebitno je. Glavnom da ćemo mi to da izaberemo. Sad, evo, ajde malo kroz slike da vam prođem. Znači, ovo je jedan bazen gde ima i bar, ovo je drugi bazen koji smo mi prošli put tek otkrili 2 dana pred kraj i super je, nije bilo ljudi. Znači, mi odemo jedini, smo tamo, vrištimo kao ludi i super nam je stvarno bilo. Ovo je trpezarija. To je taj drugi bazen što smo tek otkrili. Nisu bili ovi vodopadi preko stena kad smo mi bili, zato što nije sezona njima, generalno u avgustu nije sezona. Trpezarija, mada je ovo trpezarija, jer oni imaju svoj neki klub, Diamond, to je njihova skuplja kao malo trpezarija, ali ništa, uglavnom vidjet ćete sve uživo. Eto kako to otprilike izgleda, ajde neću prolaziti kroz slike. Zašto sam se vratila? Jer ćete gledati naravno u mojim videima. Znači idemo select. E sad, svaka soba ima utičnicu, ima air condition, ima terasu ili balkon, šta god. Fen za kosu, ima sef u sobi, što je jako bitno kad ste tamo, mada se nisam ne videla, nisam da se nekom desilo da je neka opljačka ili nešto, ali moguće. Pegla, daska za peglanje, king bed kao onaj veliki bračni krevet ili 2 double beds. Mi smo prošli put imali 2 double beds i plus još pomoćni ležaj. Satelitska televizija nisam ni palila, mislim, meni je soba generalno samo da legnem i da prespam do ujutru. Meni ništa, meni treba pesak i more i to je ono što meni treba. Telefon, ne znam ni da li smo, imali smo. I ogledalo. 258 square feet, šta god, maksimalna okupacija 4, maksimalno odraslih 3, maksimalno dece 2. Mini fridge i to smo imali, nebitno. To je kao selected taj room, ima i drugi, ne znam šta je nema razlike uopšte kad se otvore ove dodaci i onda imate superior room, to se doplaćuje $7, 14 po noći po osobi, tako da ne znam šta bi ovo moglo da bude room kid free, a uzet ćemo tu kid free za svaki slučaj, da nam daju opet još jedan ležaj. I znači idemo continue. Imamo, znači let će da nam bude u 3:25 popodne iz Toronta i stižemo u 5 do 7 uveče u Varadero. Znači let traje koliko, eto, 3,5 sata. A vraćamo se u 15 do 11 uveče iz Varadera i dolazimo u Toronto 2:19 ujutru. Što nam je okej. Možete rezervišiti privatni transfer od aerodroma do sobe. $160 po osobi u jednom pravcu, ovo je u stvari round u oba pravca, ali ne. Ovde je sad začkoljica, što nije bilo prošle godine. Dobijate personal torbu, ono što nosite sa sobom gore u avion za džabe, a prva čekirana torba je $35 po pravcu, znači po osobi, po torbi u stvari. Tako da, ja sad ništa od ovih kofera neću da čekiram, jer sam već zvala ovu agenciju i rekla sam onoj ženi ok, i da platim $35 po koferu, ako sad izaberem to, nudi mi odmah sva 4 kofera, meni ne treba 4, stvarno šta će mi 4? Ja kažem, jel mogu 2? Ona kaže da, kad rezervišeš sve i kad završiš, onda me pozovi i onda ćemo to da uradimo, samo 2 kofera u jednom pravcu i 2 kofera u drugom pravcu, znači to će nam biti $140 ekstra. Znači da tako to sad neću da rezervišem,
jer bi mi onda stavilo 4 u jednom pravcu, još 4 u drugom pravcu, to je znači $280, ne treba mi 4. Prošle godine su bili koferi uključeni u cenu i mi smo nosili 4 kofera, ali sam ja sve majice i ja i Teodora i Jovan i Sloba, sve što smo imali stvari koje ne nosimo više i koje su u dobrom stanju, mi smo poneli tamo i njima dali, jer oni i da imaju novaca nekad nemaju gde da kupe. I oni stvarno, jednostavno, eto, takva je zemlja, kontrast veliki nas koji odemo da uživamo, a oni mučenici rade i za male neke pare i to što zarade ne mogu da kupe što im treba, tako da smo nosili, ja mislim, 2 kofera čak prošle godine sa stvarima i još sam ja kupila neke bojanke, bojice i tako i davala sam ovoj ženi što nam je čistila sobu, ceo kofer, sa kofera sam i rekla evo ti sve i ona stvarno se zahvaljivala žena i tako da je super bilo. Znači onda idem na Continue. Sad ovdje nam nudi osiguranje, razna osiguranja, šta pokriva, šta ne pokriva. Znači ima za $69, za $119. Prošle godine smo uzimali ovaj gdje ima emergency medical cover. Nije nam trebalo. Ja se nadam da nam ove godine neće trebati. Pa i ako treba, ajde, platit ćemo i kreditnom karticom, nebitno, pa ćemo da vidimo da peglamo onda sa našim osiguranjem ovdje, ako možemo, ako se priznaje, ako ne, ništa. Nećemo uzeti ništa od osiguranja ove godine, tako da idemo na Continue. I sad ovdje ide ono što ću ja da kucam, što vi naravno nećete vidjeti, neću vam mada možete i da vidite, to mi je sve ovdje će, znači, da ide Slobodan Ubavić, middle name, aha, samo Slobodan, last name Ubavić, datum rođenja 7. februar 1980. E-mail, stavit ću sve moj da bude e-mail, a ovo ne bi trebalo, aj poslije ću da upišem taj e-mail, jer neću da vam ja mislim da sam ja MRS, Milica Ubavić, datum rođenja 1. avgust 83. Ovdje će bude Teodora Ubavić, 16. jul 2006. I ovdje će da bude Mister Jovan Ubavić, 5. avgust 2008. Vidite da oni sami nude za decu godine. Znači nema da vrtimo kao za odrasle, nego nude sami. 2008, 9. i 10. Sad ću da ukucam e-mail, Sloba će to da neće prikazati. Je li mi ovo privatni, da ne bude da mi pišete i na privatni, ili imate moj poslovni na stranici. Aha. Sad kaže continue to payment. Payment details, pay in full, $2.970 ili pay monthly, $138 po mesecu. Mi ćemo u fullu sada platimo sve. Payment option, pay debit credit. You can use up to 2 payment methods and booking online if you would like to apply more. Znači možeš da koristiš 2 kartice. Na primjer, ovoj kartici imam $1.000, na drugoj imam više, pa hoću i s ove da skinem. A ako hoćete više, onda morate da ih pozovete pa to da se odradi. Ovo će sad Sloba da zamagli, to jest vratit će na mene, eto vi gledajte u mene. Sad Sloba možda nastavi da snima. Znači nastavljamo, tu sam, moram ovo da pravim.
Znači, nastavljamo, ovo je Sloba isekao, verovatno i mene isekao dok sam ovo kucala, jer stvarno ne morate baš da vidite moju e-mail adresu i broj kartice. Ja sam to sve ukucala, naše podatke i onda idem na confirm booking. Pita me da sačuva karticu. Živeli. Zašto? Ovako i prošle godine bilo, moram iz početka, verovatno će Sloba sada seče. Moram iz početka, nešto je failed. Slobo seci. Opet čekamo, znači nešto je prošle godine isto tako nas je odbijalo, ne znam zašto. Prošle godine se odbijalo, jer smo išli u... Jovan će da ima 16 godina. Prošle godine sam pogrešila Jovanu, jer je... Smo polazili dan pred njegov rođendan i ja sam napisala da on već ima 16 prošle godine, a on je imao 15. I nije nam dalo da rezervišemo, nije. I na kraju kad sam ukapirala da stavljam da ima 16, jer ono tamo puni 16, kad sam vratila na 15, onda nam je rezervisalo iz momenta. Idem ponovo. Evo idemo sada, promenila sam umjesto gdje je sredstvo za plaćanje, stavila sam moj e-mail da meni stignu e-mailovi svi, da ja to pratim, ali možda zato što je njegova kartica pa zato neće prihvatiti. Znači promenila sam njegov e-mail samo gdje je plaćanje, ne gore gdje su naši podaci. Zato što je njegov e-mail povezan sa njegovom. Nadam se da je to kreditnom karticom. Ako nije, onda ne znam šta ću. Onda ću morati vaditi moju da plaćam s mojom i onda će vjerovatno da prođe. Neće. Znači ne znam šta se dešava i sad ću da probam sve od početka. Ako ne, ići ću onda u aplikaciju. Eto, malo jeste sad komplikovano. To bi trebalo sad da bude jednog Sloba možda nema para na kartici. A dao mi je rekao da ima. Živeli. Ići ćemo mi na Kubu sigurno. Neće. Ništa, imam ja sam Bing aplikaciju. Prepoznalo me da vidim da li će mi dati da snimam ekran. Start recording. Ok. Book. Ali opet me prebacuje na internet, na internet stranicu, nije u aplikaciji, ali ajde da vidim. Toronto, Kuba od 25. Znači Holgu nećemo, Santa Maria nećemo, Varadero. Ići ćemo na ovo, select, continue. Inače pratimo ovo, može i ova Kuba da se nađe, ako bi čekali još 3 dana možda bi imali čak $100 jeftinije po osobi, ali ne smem više da čekam jer mesta su ono baš... Ovdje nećemo znači ništa od osiguranja. Pa da li mora pa verovatno mora. Slobodan Ubavić 7. februar 80. Milica Ubavić 1. avgust 83.
Teodora Ubavić, 16. jul 2006. Jovan Ubavić, 5. avgust 2000, a 8. da. 2008. Ubavić. A zašto mi sad kao, kad ovo uradimo, onda, da li je plavo dobro ili nije? Teodora Ubavić. Aha. Jovan. Nemamo taj broj. Da vidim da li mi još negdje plavo nije. Sad Sloba seče ovo sve. Ukucala sam znači sve, idem ponovo na payment, ovo ću ja mislim Sloba iseći da se ne vidi, valjda je zapamtio. Pay full. Ok, ovo Sloba sad seče. Ovdje mora njegov broj telefona. Sad Slobo možda nastaviš. Evo i probamo sad confirm booking. Da vidimo što će sada kaže. Failed. Znači moram da ih zovem da vidim šta se dešava. Ne znam šta se dešava, znači morat ću da ih zovem. Ajde pa vam javljam šta je, tamo da nađem punjač, već mi je baterija prazna. Ali evo vidjeli ste kako bi to trebalo da bude i da tu bude sad ok sve, ali ne znam zašto neće, zašto je failed. Tako da ću da ih zovem i javljam vam šta se dešava.
Evo me, da sam mogla da vam snimam ovaj razgovor vrlo rado, ali mislim stvarno mislim da je možda i ne bi smela da snimam i da objavljujem. Svakako pola sata sam bila na telefonu sa predstavnicom ove agencije. Rezervisali smo sve, znači Varadero, kao što bar ćete vidjeti deo kako to ide. Prvo da vam kažem zašto mi nije prošao booking, zato što mi je Sloba ostavio pogrešnu karticu. Insistirao je da on plati, ali mi je ostavio pogrešnu karticu na kojoj nema toliko sredstava, tako da sam ja platila, ali nebitno. Vidim dosta vaših komentara kao kako to ima svako svoju karticu, mi kao svi imamo, neki imaju zajednički račun i to. Nebitno da li ja imam svoju ili Sloba svoju. Iako nemamo zajednički račun, naravno se dogovaramo za sve i ništa ja ne bi uradila da, naravno za sve se dogovaramo, eto, za sve troškove. Ne pitam ga da idem u prodavnicu i šta da kupim, ali naravno da kad dođu računi i sve kad dođe zna se odakle ide i koliko prima i to nije uopšte sporno. To je ono prvo zašto Sloba nije, zašto nije prošao booking, zato što nema sredstava na računu, pa je Micik platila, nema veze. Sve to iz iste kuće ide. Rezervisala sam za nas 4, znači malo duže trao razgovor, ali opet mora da uzme i ime i prezime tačno i sve podatke što sam i ja popunjavala. Brojeve pasoša ću ja naknadno da ukucam. I onda kad sam je rekla da je meni rođendan 1. augusta i ona kao stavit će u napomenu, sigurno će da vam napravi neko iznenađenje, iako je to datum kad se mi vraćamo kući, ne znam šta će biti. Jer prošle godine smo rezervisali preko aplikacije, nisam pričala ni sa kim. Pa sam onda, ajde onda Slobin, datum rođenja, sve ok, onda Teodorin 16. jula koji će da bude evo sad za koji dan. I ja kao i njoj rođendan i to ću kao da stavimo napomenu i ako idemo kasnije posle toga. I kao pa vi ste kao eto blizu s rođendanima, ja kažem čekaj do kraja. I na kraju Jovana i njemu 4. augusta jeste da smo već ovdje, ali kao i njemu je stavila u napomenu da mu je rođendan i ja kažem pa kad si već sve te rođendane stavila prethodne i trenutne dok smo na Kubi i buduće, ja kažem i bila nam je godišnjica braka, rekao pre neki dan. I ja super i to je stavila u napomenu, tako da kao spremit će neko iznenađenje, ja ne očekujem puno, stvarno i nešto mnogo. Kaže, zavisi opet od hotela do hotela, kakve su mogućnosti i sve, ali najverovatnije ćete imati neko iznenađenje za rođendan ili će da vam okite sobu ili ne znam šta, glavno, ajde vidjet ćemo, eto. Jedva čekam, sad sam kao malo dete. Sve onda im šta će mi spreme i onda smo pričale tako i da je pitala me da li smo bili, ja kažem bili smo prošle godine u istom tom rezortu, pošto nisam rekla da već sam član te njihove stranice ili kako već, pa vjerojatno nije videla ili ne znam, nije ni bitno, kao ništa, evo i to ću da stavimo napomenu da se vraćate, oni kao mnogo cene ljude koji se vraćaju ponovo kod njih u hotel. I tako, baš sam se lepo ispričala, ona kaže bila je isto prošle godine sa ćerkom kad je bio rođendan, kad je super je ćerka imala rođendan. I tako, baš sam se lepo ispričala, evo pola sata, sve mi podatke uzela, objasnila mi. Morat ćemo kasnije, a i to ćemo snimiti u nekom videu, da popunimo declaration form, neku deklaraciju za Kubu. Tu, znači, upisujemo, to je kao neka elektronska viza, ne treba ti viza, ali to je to u suštini. Prošle godine smo išli sa srpskim pasošima, bez ikakvih problema smo išli, nije nam trebala viza. Ove godine treba Srbima viza, zato što su Srbi valjda uveli vizu Kubancima, pa ovo je to čisto da uzvrate posle ne znam koliko godina, čisto je to radi moranja, ali i ta se viza isto radi online, tako da nije bitno, ali mi idemo sad sa kanadskim pasošima. Taj declaration form da popunimo, inače kad idete za Kubu možete da se deklarišete kao muško ili žensko i to je sve, nema ono radije ne bi da ko je u Kanadi zna da imamo 1000 izbora kako se deklarišemo. Ne, na Kubu kada idete ili ste muško ili ste žensko i to je to. Ako niste ni jedno od ta dva, ne možete ići na Kubu. I to je to, ništa, rezervisali sam, eto, putujemo 25. jula. Avion imamo u nešto pre 4, tam, ne, aj baš da vidim. Da vam pročitam, ajde baš da vam iščitam sad sve. Meni bitno sam rezervisala sad. 25. jula imamo avion u 3:25 popodne, tamo smo na Kubi 5 do 7 uveče. Alo? Pa snimam, ali nema veze, ovo ćeš da isečeš. A kaži mi, koliko imaš para na ovoj CABC debitnoj kartici? Jao, vidite drugari, on kao da je znao kada zove. Jel vi vidite to? Pa zašto ja bukiram 5 puta, ono mi viče failed. Evo ga viče. I ja uče.
Pa da, još i znate kako je izvadio danas. Sad taman ćeš ovo i u video da ubaciš, pošto nisi u ovom delu videa s nama, izvadio ovakvu karticu. Evo ti kaže. Plati letovanje. Ma nema, on kao plaća prodavnice kao stalno, a kad treba ovo skuplje, on vadi karticu gdje nema ništa. Gotovo je sve. Da. Bukirala sam, da. Još uzela naše rođendane, sve, i jao, kao spremit će meni iznenađenje, zato što mi je 1. augusta, kad sam rekla Teodorin, jao, možda će i njoj, zato što je prošao rođendan, kad sam rekla Jocin, možda će i njemu, ja kažem, makar piše sve te rođendane, i bila nam je anniversary juče. I to ću da stavim, kao možda nam spremi neko iznenađenje, ko zna šta će da bude tamo. Pa da. Pa da. Pa sad kad sam zvala da rezerviš. Tako da, eto, još je stavila u napomenu da se vraćamo, gosti se vraćaju isti, kao u isti hotel i to kao isto znači. Tražila sam sobu bližu moru, ne bližu trpezariji. Da, evo, drugarije, znate, Slobu sam, prošle godine mi je bila bliža moru. Ovo ćeš ubaciš u video, jel? Jako pričamo, na veze, pričam. Da. Čekaj da te stavim na ovaj razglas. Znači... Htjela si odmah da me staviš na razglas. A nije mi palo na pamet, mislila sam da ovo sečemo, ali nema veze. Čuli su oni što sam pričala s tom. Znači, prošle godine smo imali sobu blizu mora, a trpezarija nam je bila dalje. Što se meni jako sviđa, ako hoćeš da jedeš, odeš dalje. Ovako da ti je trpezarija bliže sobi, ti bi otišao jeo i kao idem u sobu da se odmori malo, pošto sam se najeo pa idem na plažu. Ovako ne, svejedno moraš da šetaš do sobe, a od naše sobe je plaža bila koliko Slobo? 100 metara. Samo preko onog mestića. Pa da. Tako da i to sam tražila sad. Pa da, ovaj drugi restoran nam je bio preko puta, bukvalno 50 metara. Da, ali on nema uvek, on ima samo ručak. Pa da. Tako da ovo nam je super i taman da se prošta malo Slobodo vežba. Da, a ti da jedeš? A ja da jedem, ja ću da jedem one moje špagete sa bešamel sosom. Eto, taman si dobro zvao da te i snimim. Eto, i tražila sam da nam ubace još jedan krevet u sobu. I eto, to je to. Pa dobro. Da. Ništa, i zaboravila sam kažem da ne budem u prizemlju, ali valjda neće nas staviti u prizemlje, ne volim te nešto, se bojim, da. Ali dobro, okej, eto. Tako da, to je to, sve sam rezervisala, platila i dođeš mi... Suma. Pa $3.100. Pa dobro. Zato što sam i uzela sam 2 kofera, samo 2 u oba pravca. Da se baš ne stiskamo po rančevima i tim, jer moramo da nosimo i opremu za snimanje i sve što nam treba. Da. Tako da, eto, drugari, danas je koji datum? 13. Za 12 dana idemo. Putujemo da na more i vi idete sa nama, naravno. Ko nije bio, bit će vam lepo. Pišite u komentarima ko nije bio, a čuje da nešto da vam snimimo, eto dok smo tamo. Ko je bio možda da se podsjeti s nama, da uživa uspomena, da uživa i da se prisjeti svojih uspomena, pa eto. I da stignemo do downtowna, do tog krajnjeg cilja. Gde nismo stigli prošle godine, ispričala sam im sve kako si duvao, puf. Pa deka je bilo vruće, pa i sad će bude vruće, ajde, sad radimo. A znači u Varadero temperatura mora 30 stepeni. 30 stepeni, to je znači, ja ako ću da se selim, ja idem da živim, ja bi mogla na Kubi da živim i da radim. Pa dobro, ono u Pličaku, ja se malo, čim se ode tamo u dublje, već nije, malo je hladnije. Da, ali je baš lepo, znači ulaziš u vodu, nema ono si kvasiš pola sata, da li će srce da te iseče ili neće. Da, odo mora da ide. Ajde, Slobo, ćao, ja ću sad isto da još malo pričam s drugarima i eto. Važi, ajde. Ajde, ćao. Eto, imali smo i uživo uključenje u video Slobodana koji nije dao karticu. Znači, gdje smo stali? Znači, u 3:25 napuštamo Toronto, tamo smo u 5 do 7. Dok se iskrcamo, malo su onih carinici. Uglavnom, žene rade kad te primaju, pa moraš da staneš ispred nečeg da se slika. Malo su, mada kakvi su i uvek carinici i treba da budu, ili kako god da se zove ta njihova služba, već onako ozbiljni su ljuti. Nisu ljuti, ali su ozbiljni. I onda nas, kad izađete, čeka vas autobus, ispred autobusa kao turistički vodič ili kao već odmah te pita, hoćeš pivo da piješ? I ko nije bio, stvarno, zabava može da krene. Narednih 7 dana lezi lebe da te jedem. Drugari, jako mi je drago da ja idem, znači baš mi treba.
umorna sam, neću se tamo nešto odmoriti jer Milica ne spava, Milica ustaje u 6 ujutru tamo. Najviše volim te kafe ujutru kad nema nigde nikog, ja sama. Ali svakako idete vi sa nama i nadam se da će vam biti super. Drugari, hvala vam još jednom na gledanju videa. Like, share, subscribe ako neko nije, ako jeste hvala. Hvala što podržavate, što gledate. Pišite u komentarima ako nešto hoćete da vam snimimo. Šta mislite da bi bilo dobro tamo da radimo. Idemo skromno, znači ništa posebno ekstra van ovog. Morat ćemo da dokupimo neke stvari i morat ćemo da idemo još, to će ajde biti jedan video, spremanje za Kubu, šta ćemo i kako ćemo, šta nam još treba, ajde čisto da sačuvam nešto da vas iznenadim, šta ćemo sve da radimo. A vi ostanite i gledajte, znači jedino mi je bitno da vi gledate. Like, share, subscribe, obavezno komentarišite. Imamo Facebook, imamo Instagram, radovi su u toku na Instagramu, bit će, obećavam, nemam vremena, znam, obećavam, ali hvala vama što ste divni. Pa idemo u još jednu avanturu.